ako govorimo o tome koliko mladi zarađuju, mi zapravo govorimo o kvalitetu njihovog života. Često mladi rade na sivo, rade na crno, nemaju ugovore koji su dovoljno obavezujući za njihove poslodavce, ako ih uopšte imaju. Cilj KOMS-a jeste da zagovara potrebe mladih ka donosiocima odluka, odnosno ka institucijama. Mislim da smo negde pokazali da mladi zaista, kada im je dat prostor, mogu da ponude neka konkretna rešenja. Istraživanje nam je pokazalo da su mladi tokom vanrednog stanja najviše radili u smanjenom obimu radnog vremena, odnosno od 6 do 8 sati, a da su nakon završetka vanrednog stanja čak i radili u većem obimu, odnosno najveći broj njih od 8 do 10 sati. 31% mladih je u strahu od gubitka posla. Razlog zašto? Može da bude to zato što je deo njih izgubio poslove tokom vanrednog stanja. Takođe, neki su opet i radili u smanjenom obimu, kao što sam rekla. Za veliki broj njih se smanjilo, oko 40% su se smanjile zarade. Tako da to sve utiče na to, na strah kod mladih od gubitka posla, odnosno osjećaj ugroženosti njihovog radnog prava. To smo više vidjeli iz kvalitativnog dela istraživanja, da su se dosta ugroženo osjećali mladi koji radi u uslužnim delatnostima i prosto da su od starta imali svijest da ukoliko dođe do novog talasa, da će negde oni biti prvi koji će biti u riziku od gubitka posla. Jako puno mladih ljudi su izgubili poslove za vreme pandemije. Neki su izgubili, nekima su poslovi otežani, pogotovo u gostiteljskoj industriji koji su zahtevaju mušterije i živimo od mušterije. Ako nemamo mušterije, mi nemamo nikakvu zaradu. Ali institucija definitivno bi, kao prvo, ono što je nama najgore bilo jeste to što niko nije, činilo se barem kao da niko nema direktan plan. Niko nema dugoročan plan da sad sedne, ok, mi ćemo sad vas da zatvorimo na toliko i toliko i kad otvorimo dobijet ćete finansijsku pomoć od nas, tako da se ne brinite, nego je bilo, mi ćemo da vas da zatvorimo pa ćemo da vidimo. I onda kao, ne, mi naravno opet se vraćam na tu neizvesnost i definitivno smatram da bi država trebala da, što se tiče finansijske pomoći, da uskoči malo više i radnicima, i vlasnicima, i generalno ugostiteljskoj industriji, ali da, mislim, i država ne može sad baš da daje pare samo tako, nema ni država sad da se razbacuje. Definitivno sam osetio tu neku promenu, ja sam tražio, uvek generalno tražim da imam nešto sa strane, da imam neki posao, ja bavim se tu i tamo content writingom, tako da to mi je pomagalo definitivno. Ali da, definitivno se osetila razlika u smislu da nemaš više tu neku sigurnost. Čak i ako je, mi nismo neki posao da na kraju mjeseca očekujemo sa nekih 1000 do 2000 evra da nam je uvek olako, ali imamo sigurnost da ćemo platiti račune, da ćemo imati krov nad glavom, da imamo da jedemo, da normalno živimo, jel te? Ali da, taj deo je definitivno prepolovljen. Tokom pandemije koronavirusa počela sam da se bavim šivenjem maski.
U martu 2020. godine, kada je počela cela situacija sa koronom, nastala je nestašica maski po apotekama i jednog dana komšinica mi je dala 3 maske i tada sam osetila zadovoljstvo i sreću zbog te 3 maske. Sada to zvuči smešno, ali kada premotamo film i kada vratimo šta se dešavalo, kakve situacije su bile u tom martu mesecu, onda je razumljivo zašto je to tako. Sasvim slučajno sam naišla na informaciju na internetu da jedna devojka, Ashley Lovelace, šije maske za osobe oštećenog sluha. I to su providne maske. Potom sam htjela i ja da šijem maske za naše sugrađane i da ih delim. I tako je sve počelo. Naravno, ja sam kupovala materijal i sve što je potrebno da bi se napravila, sašila providna maska. Kada sam potrošila svoju ušteđevinu za šivenje maske, ljudi su ili donosivali svoje materijale ili uplaćivali za materijale kako bi im sašila providne maske. Ali ne samo providne, već i ove regularne. Konstantno sam šila maske, ali najviše bih rekla da je bilo u septembru mesecu i negde april-maj mesec. Baš tada kada sam počela da delim. Maske sam delila širom Srbije, ali one su otišle i u Nemačku, i u Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu i Švajcarsku. Najviše maske je otišlo logopedskim centrima, raznim pojedincima, kolegama, prijateljima, raznim udruženjima, takođe i nekim domovima zdravlja. Tako da, drago mi je što je ta maska providna našla svoj put. Prošle godine kada je došao COVID, ja sam se baš lako transformisala na te nove prilike i u suštini tražila sam prilike da napredujem i da unapredim svoj rad, što sam i uradila. Malo sam proširila svoj oblast delovanja kada sam se okrenula i prema preduzetnicama koje su za vreme korone morale brzo da se digitalno transformišu, a nisu znale kako. Nisu znale kako da nastupaju na društvenim mrežama i slično, i na web sajtovima, na primer. I ja sam u stvari u svoje usluge uvrstila novu ponudu, adresirala sam ovu ponudu preduzetnicama i kreirala u suštini 6-nedeljni mentorski program za preduzetnice kako da nastupaju na društvenim mrežama i na internetu uopšte. Što pre isprobati se u preduzetništvu i ako nešto propadne, okej. Okay. Padnemo, ustanemo, idemo dalje. Možda usput smislimo neku novu preduzetničku ideju, a možda dođemo do zaključka da eto, preduzetništvo nije za nas, jer je okej reći ne, preduzetništvo neću, hoću da radim od 9 do 5, to mi je okej, to mi prija i kraj priče. Ali što pre, to bolje pasti, jer ćemo onda ustati mnogo, mnogo iskusniji, pametniji i hrabriji da ponovo iskoračimo u neko nepoznato polje i da otkrivamo nove stvari. Kroz offline priču, kada preventivne mere usled COVID situacije dozvole, da na neformalni način podstiču mlade da mi vas želimo u biznis sektoru, jer vi ste mladi ljudi, ludi i ta mladost, ludost jako često može da donese odlična preduzetnička rešenja. Što se
tiče nekog iskustva krovne organizacije Mladih Srbije u ovoj oblasti, mi svakako volimo da pođemo od nekih istraživanja, od nekih podataka, volimo da čujemo šta zapravo mladi misle o toj oblasti. Podaci do kojih dolazimo iz godine u godinu su nažalost poražavajući. Dakle, vrlo često oni rade na pozicijama, ajde kažemo najčešće rade na pozicijama za koje zapravo nisu kvalifikovani, odnosno su prekvalifikovani i potrebno je nekako da se prilagođavaju tržištu. Naš cilj je negde da upravo ovu filozofiju koju živimo, da negde i zagovaramo ka drugima, dakle da se mladima da prilika da se obuče, ali da im se onda zapravo i da prilika za zaposlenje. Dakle, vrlo je bitno kakav ugovor mlada osoba ima, dakle da li je reč o ugovoru o radu, kako zaposleni u kom su imaju, ili su to dakle neki ugovori koji idu preko zadruge, da li se plaćaju porezi, ne plaćaju, dakle sve su to neke izuzetno važne stvari kada govorimo o kvalitetu radne prakse. Ono što je takođe bitno da napomenemo jeste nacionalna strategija za mlade, dakle ona važi do 2025. godine i ono što bliže razrađuje nacionalnu strategiju za mlade jesu akcioni planovi. E sad, nacionalna strategija za mlade upravo zapošljavanje mladih definiše kao svoj prvi prioritet. Tako da samim tim, koliko nam je značajno da imamo ovakva dokumenta koja prepoznaju značaj radnih prava mladih, važnost zarade, toliko nam je zapravo bitno da imamo akcione planove koji će negde, da kažemo, u praksi da sve ovo sprovode u delo. Te promene su bile zaista munjevite. Ja mislim da pre ove pandemije nismo mogli da sanjamo koliko će se naš život promeniti i koliko će se brzo promeniti. I nismo bili svesni šta je sve u repertuaru naših navika, ponašanja, ono na šta nekako računamo i uzimamo zdravo za gotovo i kako izgleda živeti bez tih nekih elementarnih stvari koje su nam odjednom ukinute. Ja moram da vam kažem da kada dođu mlade, mi moramo da učimo od njih. I moram da pohvalim da mi u banci imamo jedan program jednog obrnutog mentorstva koji smo započeli sada i gde u stvari mladi ljudi su mentori našem najvećem menadžmentu. Tako da ćemo mi još puno učiti, ali to je ono i lepo. Ima ovaj taj izraz u psihologiji, verovatno se često i pominje sada, rezilijentnost. To je u stvari jedna osobina, individualna osobina svakog čoveka, kako se nosi sa izazovima, problemima, kada treba da promeni iz korena mnoge svoje navike i ponašanje. Ali kažem, upravo što se bolje prilagođamo, što se brže menjamo, utoliko ćemo ići napred.